I ja ne mogu ti opišem osjećaj kad ja odradim trening i odem da pojedem obrok posle treninga. Meni to nešto najlepše. Znači ništa me drugo ne interesuje u tom trenutku, niti problem, niti nervoza, niti bilo šta, kako god si imamo probleme, tad me interesuje to, ja sam miran i to je to. Ja sam imao jednog klijenta koji pio 6 litra Coca-Cola dnevno. I sad zamisliti da ja njemu spučam to na nulu sutra, da taj čovjek iskreno. E onda sam ja njemu rekao, ajde sutra da pijemo 4. Pa je bilo 2 nedelje 4 litra. Ajde da pijemo naredne 2 nedelje 2. Onda sam rekao, ajde pređemo na Coca-Cola Zero. Onda je kad je shvatio koliko su mu se parametri jetre konkretno i kolesterola i triglicerida poboljšali, on je na kraju tu Coca-Cola iz upotrebe izbacio. Smatram da svako od nas može da izdvoji 3 puta nedeljno po sat vremena. Još jedna stvar koja mi jako draga, da sam ja zaposlio sve moje prijatelje i njihove lepše polovine, gde oni, to su mi ljudi od poverenja koje znam ceo život i mnogo mi znači to što i oni imaju neku korist od mog biznisa, ne samo ja.